Idemo da zabavamo babu, gde? U bašti. Danas ćemo vam pokazati celo naše dvorište. I da se zabavamo. Da vidite prvo našu kuću. Pa to ste vidjeli. Da nam predstavim. Ja sam Dona, zdravo ljudi. Ja volim Andriju i Mihajla, ja ih redovno pratim na YouTube-u. I ako niste znali, ja imam kompjuter u svojoj kućici, ali ja sam to sakrila. Nema nikada ti dam kiču i tebi, Andrija. Nema nikada. Sad ćemo vam pokazamo Naš koš. našu baštu. Idemo da zabavamo babu. Idemo da zabavamo babu, ne u bašti. Ja i Piljevina. Ko se podrva? Ne znam. Idemo mi da zabavamo babu, da imamo mrzu. Vidite, ćemo da sukali. Brzam. Evo baba Piljanka se potpanaći. A samo puca. Vidite, drka paprike. Vidite, nož, znači radimo. I ljudi, danas ćemo koristiti da su gibove. Idemo i mi da beremo paprike. Sad ćemo mi da vam pokazamo našeg Drvomira. On je veoma seksi. Znam Drvomira. Ovo sam ja kokva. Kaj gledi je bio to. Sad ćemo mi počnemo sa Drvomira. Vratit ćemo se u klip. Samo ovako stav, samo ovako. I vratit ćemo se kada... A oni će gledaju co. Oni će gledati crno. Ajde brž. I evo Kića se penje. Teško se baš penje. Boli. Ajde. Tu će da sedneš. Sada će on mene da snima kako se ja penjem. Vidite ljudi, ovo je Andrija se pentra. Ja ću čak tamo. Hajde tu sedni. Ma sedi tu. Samo da im pokažem. Pa ide ti, turi se. Vidite. Vidite, tu se mi penjamo svakoga dana. Evo, Andrija će da nastavi snimanje. I vidite, Ovo baš visoko. to je naša Kajsija, naš Drvomir. Vidite. Mi smo mu dali ime Drvomiru, mi smo imali kuće Drvomira. Ono umrelo. Po tome smo i on je bio mnogo dobar, on je bila rasa Husky. On je umrao, šteta zbog toga. Stvarno šteta i zbog toga smo mi nazvali ovo drvo. Ljudi, mnogo šteta, naš puta je bio lep, polarni Husky. Toliko je on bio lep, mi smo ga penjali svaki dan na drvo. I mi smo se igrali sa njim, ali šteta, jednog dana se podavilo i vušjak i on. I onda je vučak. I sada ćemo sići zato što šta ćemo mi na drvetu kada možemo razne zanimacije da vidimo. Da, moram da vam pokažemo i dalje. Evo, Andrija meni mora da. Evo vidite, evo i Andrija. Andrija, šta si uradio s kamerom? Približio si je. Znaš kako si veliki. Dođi vidiš. Pogledaj. Super ako se približi. Uje! I kažem. Evo ga, smanjio sam. Dobro. I ljudi, evo. Normalne. Sad ćemo vam pokazati ovo naša bašta. Evo ga mi se dura. Au. Vidite onog čoveka, sad ću vam približim. Mora se fokusira, eno ga, ide. Džubre! Mora ga uvatimo da ga snimimo. Nemam pojma, nije tu. Radi. Ćao. Na Arbeit.
Da. Šta me slikaš ti ko piču? Ne slikam te. Snimamo. Snimamo. Što me snimaš? Pa šaljemo na YouTube. Pa šta ćeš na YouTube? Pa mi snimamo. I vidite... Sebe treba šaljiti. Gdje si Ajde, Marina? idemo. Jest. Aca, tu je. On, da, ne spava. E, te su Dobrice, jer imaš ono za roške? Kako se zove? Tu dođe, viš što sam približio. Ne uber da govorim veći. Ajde, odmakni se. Tako od čega napraviti? Tu se skrije. I vidite... Debre Mihajlo! Debre Mihajlo, pusti me da pričam! Raste grožđe na brestu. Stefan, kuć Stefan. Imam ovaj roštilj, onaj naš mali roštilj, mali dali smo Debre Mihajlo, šta se gubiš? Šta ti je, vi ne pričam? Kako vidi? Gledaj, znači ovo normalno za ponašanje. Pa ovdje ga zna govora. Ma šta, vidi, ovaj ga slika, ovaj se postavlja. Dobro, Mihajlo, pričam, jebemo materiju, opasulji se! Šta se dešava s tobom? Snimi Miki. Eto, povećali su. Eto, ode si kući, ide otvorio kapiju, ide si paljba. Ode Miki, kao ga saturio. Ljudi, to bi bilo za ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro i pozdrav svima.